Ako smuči buđ koja se nakuplja na gumi veš mašine, očistite na ovaj način, bit će kao nova, a veš će samim tim lepše da miriše. Sjećate se kako je bilo. Nema više fleka. Obucite neku staru majicu, stavite rukavice, otvorite prozor. Biće vam potrebna jedna merica, plastična, koju ćete kasnije i baciti. Može biti i manja od jogurta ili veća. Sada ćemo u lavor ili u neku posudu da sipamo jednu mericu varikine, odnosno izbeljivača, i 2 merice vode. Sklonite prostirku, za svaki slučaj stavite neki stari peškir. Biće vam potrebni papirni ubrusi ili neke krpe. Ovako duplirat ću ih. Zatim ovako saviti. Zatim ćemo da ubacimo ovako u ovaj prorez. Kako bi bolje odreagovalo i skinulo nam buđ, stavit ćemo neku najlon kesu. Dovoljno je samo da ovako naslonite. I ostavite da ovako odstoji nekih 20 do 30 minuta. Ukoliko je jako buđava, može najduže do 40, ali ne više od toga. Ukoliko nije jako buđavo, možete koristiti sirće, a ukoliko je jako buđavo, imate ove fleke, onda je najbolje da koristite varikinu. Za sve one koji ne znaju, ukoliko vam je i ova kadica, odnosno fiokica buđava, i nju možete da istrljate uz pomoć četke i da je potopite malo u ovo sredstvo sa varikinom. Na taj način ćete otkloniti i razne mrlje kao i kamenac. Nakon što ste je oprali, isperite je u vodi. Ovdje hoće isto da se skuplja buđ. Na ovaj način smo ovo dezinfikovali maksimalno. Možete i ovaj deo da istrljate, da umočite četku u ovu tečnost i da isprljate, skida neverovatno. Prevršite mokrom krpom kako biste otklonili ovu varikinu. Naravno, krpu isperite. A sada trenutak istine, skidamo najlon. Ostajalo nekih 20-25 minuta. Vadimo ovo. Kao što vidite, fleke su sve skinute. Istrljat ću još malo uz pomoć četkice. A zatim prebrisati mokrom krpom. Možda negdje još ostane ovako papirnog ubrusa. Ne znam da li se sjećate kako je bilo. Nema više fleka. Možda malo diskoloracije na nekim mjestima, ali to možete da sredite uz pomoć onih sredstava za fleke od buđi ili da ponovite postupak posle nekog vremena još jednom. I verujem da će to skroz da siđe, ali evo pogledajte. Sjećate se kako je bilo. A ja ću da dodam još i sirćeta, pa sigurno jedno pola litre. Ubacit ću u mašinu ovu krpu i ovaj peškir koji je služio dole, čisto da nešto ima, a i to onda operem. A zatim uključiti mašinu na 90 stepeni, brzi program, smanjila sam centrifugu. Možete da
operete i na nekom kraćem programu, ali pošto sam ubacila sirće i želim da sve detaljno lepo operem, odnosno da osvežim i očistim mašinu, ja ću da uključim ovaj program.